Ima snage i moramo da izdržimo. Ovo je jedini put da nas država čuje i da preduzne neke konkretne mere. Ovo traje unazad 2-3 meseca. Mi smo još pre 3 meseca apelovali i ukazivali da će doći do ovih problema, da ćemo izgubiti kupce, da zarade ne primamo na vreme, ali oni su se oglušili oko toga i ovo je zadnji naš vapaj i trzaj da se posvete malo i nama i da reše problem.